U multifunkcionalnoj sali Doma kulture u Novom Bečeju predstavljena je knjiga pod nazivom Nove priče, autora doktora Milana Mađareva. Moderator književne večeri bila je profesorica srpskog jezika Tijana Blažić, ali i učenici srednje škole koji su, čitajući odlomke iz knjige i postavljajući pitanja, pokušali detaljnije da analiziraju samo delo. Ja sam Ivana Sako. Mama me zove Beli, jer je moja kosa skoro bele boje. Tetka Nada, Ljiljanina mama, zove me Mila, jer kaže da sam Mio i umila. Možda je zato tako često uzme u krilo i mazi po kosi. Ja ne volim da me mazi. Dobro, možda to da radi mama, ali samo kada se jako uplašim. Volim da me maze i lepe mlade tete. Neke od njih ponekad pusti i suzu. Mama kaže da su to žene koje još uvek nemaju decu. Kako to nemaju decu? Pa svi u komšiluku imaju decu. Da, ali dešava se da neka žena u braku nema dece. Patrika Mirica? Da, Patrika Mirica iz Malog Bečeja. Pa da, da li si tetki objasnila kako da dobije dete? Kako to misliš? Žene koje imaju decu treba da objasne ženama koje nemaju kako da ih dobiju. Sine, ti si jedno veliko dete. Čas mi kažeš da sam dete, a čas da sam veliki dečak. Nekada mi se čini da sve znaš, a onda si ponovo dete. Dođi kod mame. Znao sam da mama hoće da me pomazi, a ja to nisam želeo jer sam veliki dečak. Mama je primetila moje oklevanje i zastala raširenih ruku. Sada sam ja želeo da me zagrli. Ali mama je otišla nekim poslom u kuhinju. Bio sam ljut na sebe, što sam povredio mamu. Moj otac je uvek govorio da je vojska poslednja prilika da se od razmaženog mladića napravi čovek. Što se mene tiče, razmažen nisam nikada bio. Ali sam u vojsci naučio dve važne stvari. Da pucam iz poluautomatske puške popularne papovke i da odvojim misaoni proces od onoga što radim. Navodim primer broj 2. Po naređenju starijeg vodnika, vojnici su vrlo često čistili sneg sa asfaltnih staza do crnog na travnjake. A onda su taj isti sneg vojnici vraćali na staze pa na travnjake. Jedan moj prijatelj je rekao da tamo gde prestaje logika počinje vojska. I to nije bilo daleko od istine. Naprotiv. U poslednjem pismu Zvezdana je napisala da je upoznala jednog mog prijatelja sa kojim je provodila sve više vremena. U Novom Bečeju se često citirala izreka ne laja kera sela radi, nego sebe radi. Ako sam dobro razumeo poruku, pojavio se dežurni tešitelj i pisma vojniku će ubrzo prestati da stižu. Bio sam u pravu što se tiče Zvezdane, ali od toga mi nije bilo lakše. A onda jednog dana dobio sam poziv sa portirnice da me neko traži. Otišao sam tamo i video nju, Martinu. Bila je u beloj jakni i crvenim pantalonama. Tako da sam imao utisak da naprosto sija. Bio sam zatečen jer je prošlo oko godinu dana od naših poslednjih susreta. Ona je na sreću pokazala inicijativu, prišla mi je raširenih ruku i nisam mogao ništa drugo nego da je zagrlim. Jednom od dežurnih vojnika se otelo jedno jes u polo glasu, dok je drugi najizgled nezainteresovano popunjavao knjigu dežurstva. Martina nije gubila vreme, već je u svom atraktivnom izgledu dodala nešto malo glume. Pitala je jednog od dežurnih vojnika. Čula sam da ako dođe devojka vojniku, on može da dobije izlazak u grad. Da, ali potrebno je da se poseta najavi ranije. Martina je napravila tužno i razočarano lice, dok me je držala za ruke kao da ne može da se rastane od mene. Pauza. Pomislio sam da bi ovu situaciju mogao da razreši četni ćatom. Momci, idem da vidim sa četnim ćatom. Martina, ti me pričekaj ovdje. Otišao sam do četnog ćate, koji je rekao da će eventualna dozvola za izlazak zavisiti isključivo od izgleda devojke. Nije ga mrzelo da pođe sa mnom do portirnice i rekao bih da je bio prijatno iznenađen što sam dobio propusnicu za vanredni izlazak do 20 časova. Usput je iskoristio priliku da se upoznam sa Martinom i da se predstavi kao da je moj najbolji prijatelj. Nisam mu protivrečio jer sam ja dočekao da izađemo iz kasarne. Dok smo prolazili ispod prozora spavone, moji klasići su se načičkali na prozoru i dobacivali čega se ko setio.
Ona me uhvatila pod ruku kao da je žela da obodri i sebe i mene. Otišli smo do jedne kafanice i sjeli za zabačeni sto u ćošku. Saznao sam da je počela da studira DIF u Ljubljani, a onda je nekim posrednim putem od nekog akcijaša saznala da služim vojni rok u kasarni u Metelkovoj ulici na Taboru. I ne samo to, živjela je u studentskom domu koji je bio blizu slovenskog mladinskog gledališća. Gledališća. Koje opet nije bilo daleko od moje kasarne. Moja mašta je počela da smišlja svašta, kada je ona nežno spustila svoju ruku na moju i rekla, moju posjetu shvati kao prijateljsku, jer ja sam zauzeta, imam moka. Odmah sledeća priča, posjeta. Martina i ja smo počeli da se viđamo na moju inicijativu. Četni ćata je radosno izdavao propusnice za vanredne izlaske. A kada sam našoj zubarki u vojnoj ambulanti poverio da posećujem jednu devojku u studentskom domu, dobijao sam i od nje poneko opravdanje. Naravno, kad god sam ulučio priliku, posećivao sam Martinu koja je imala svoju sobu u studentskom domu u kojoj su bile još dve cimerke. Vremenom sam shvatio da su one kao slučajno dobijale slobodno kad sam ja dolazio. Martina mi je objasnila da se u Sloveniji mladi brzo osamostaljuju i odlaze od kuće. To je značilo da mladići i devojke počinju da rade već posle srednje škole, ili studiraju i žive u svom stanu. Dele stan sa cimerima ili su u studentskom domu. Za nju je ovaj studentski život zapravo bio pripreman da se odmah posle diplomiranja zaposli i nađe stan u kome će živeti sama ili sa dečkom. Njega je Martina retko pominjala, verovatno da ne povredi moja nežna čustva prema njoj. A onda je jednog dana počela je da me gleda onako maglobito kao da joj je Marlen Dietrich baka. Znaš, nešto sam razmišljala. Kada sam s tobom imam utisak kao da varam svog dečka, iako smo nas dvoje samo prijatelji. Najbolji prijatelji. Nemoj da se šališ, moj dečko je u Jesenicama i vidimo se na 2-3 meseca, a ti si ovde. Da li bi tebi smetilo da budeš moj dečko u Ljubljani? A da li si o tome razgovarala sa svojim dečkom? Nisam, prvo htela da čujem šta ti misliš o tome. Dakle, od prijatelja bih avanzovao u rezervnog dečka. Ne znam šta znači ta reč avanzovati, ali ti nisi rezerva, već jednostavno ne mogu da se odlučim između vas dvojice. Možda sam staromodan, ali mene ne odgovara takva varijanta. Vidimo se kad se odlučiš i ako se odlučiš samo za jednog momka. Ustao sam i kao da je to najnormalnije poljubio je onako filmski da ima o čemu da razmišljam. Iako zatečena, Martina je uzvratila poljubac i čak se malo zamrela. Tad sam uz jedno ćao izašao. Ovog puta imao sam dovoljno vremena da malo prošetam i proluftiram glavu pre povratka u kasarnu. Jedno sam sigurno i neopozivo znao, nikada Ivan Isakov nije bio, niti će biti rezerva. Nove priče u izdanju Banatskog kulturnog centra nastavak su romana priče objavljenog 2017. godine, istakao je i sam autor Milan Mađarev, inače teatrolog, dramaturg, pedagog, voditelj psihodrame, pozorišni i radioreditelj i prevodilac sa slovenačkog jezika. Ovo je realno roman u pričama, dakle više priča u kojima je glavni lik Ivan Isakov. Ja sam pokušao prosto da te neke stanice u životu Ivana Isakova za koje sam mislio da su bitne, da ih opišem, a za koje mi se činilo da bi mogle da budu zanimljive i za neke nove generacije. Pa realno mogu da kažem da ima mene kao, da kažem, autora, ali došlo i do neke sublimacije različitih likova, tako da niti Ivan Isakov jednako Milan Mađarev, niti su ti neki likovi koji se pojavljuju zapravo samo ti likovi, nego mislim potrebno je napraviti neku vrstu obrade da bi priča mogla da funkcioniše kao priča. Jer zamislite, ako recimo sad hoćete kroz priču da opišete neki događaj, ali običnu priču, sad vi kada to kažete, to nije još uvek, da kažemo, književna priča.
Dakle, mora da nastane određena intervencija da bi to moglo da funkcioniše na toj ravni.